2 decenije je Slaviša Šušanj na čelu Društva za cerebralnu i dečiju paralizu u Priboju, što mu omogućava da precizno sagleda značaj samozastupanja osoba sa invaliditetom i snagu koju zajedništvo i udruživanje pružaju. Molbe neke prema institucijama pišemo im, zahteve za popuste razne koje smo obezbedili za sve članove. Naši, na primjer, članovi imaju, u biblioteci su članovi, onda imaju besplatan bazen ovde. Preko udruženja su išli i na more. Šušanj ističe da su udruženja osoba sa invaliditetom produžena ruka svojim članovima, podrška u svakodnevnim izazovima i način da se njihov glas čuje. Mi imamo i kombi naš, mi odrađujemo kad nam se obrate članovi da imaju neku potrebu, mi odemo kod doktora, odvedemo i... Pored brojnih radionica poput slikarstva i kreativnih aktivnosti, udruženje u Priboju realizuje i druge kvalitetne programe koji omogućavaju društveni život svih članova. Kroz saradnju sa drugim udruženjima i mi sami vidimo šta oni rade, pa preuzmemo dobre stvari, pa prenesemo u naš grad. Mi imamo izuzetno jaku ekipu šahovsku, posećujemo sve turnire vezane za osobe sa invaliditetom i dosad smo imali uspjeha mnogo kroz to. Članovi i saradnici ističu da im druženje u ovom udruženju daje snagu, te da Društvo za cerebralnu paralizu u Priboju može biti primer dobre prakse, udruživanja i solidarnosti. Svaki dan sam skoro ovdje, igramo šaha, tako družimo se. Pobedi on mene, ja njega i tako to. Ovde, verujte kad dođem, to je jedna divna atmosfera i ja uvek kažem da bi trebali mnogi da navraćaju češće ovde i da vide kako ljudi funkcionišu, iako imaju i neki hendikep i bez razlike, raduju se svakom nekom malom predmetu, obavezno daju svoj komentar ako im se sviđa ili jednostavno učestvuju pomalo u tome koliko ko može. Opština Priboj podržava njihov rad i prepoznaje snagu zajedništva koje osobama sa invaliditetom pruža sigurnost i veru u bolje sutra. Udruženje je kao i ova tabla šahovska. Da bi sve bilo u redu, mora da funkcioniše, da se zna ko šta radi u njemu, ko ima koje zaduženje.